23-godišnji mladić Marko Čolaković Kreso je popeo se na vrh kule Beograda, a onda na visini od 168 metara snimao kako hoda po ivici najviše zgrade u Srbiji. Ovaj influencer koga na društvenim mrežama prati više od 100.000 ljudi snimio je kako sedi na vrhu zgrade. Zbog čega je to radio, da li je rizikovao život zbog selfija, kao što neki kažu, ili je samo želeo da ispita sopstvene granice i šta su mu rekli roditelji, sve to pitam upravo njega. Moj gost je Marko Čolaković Kreso. Dobro jutro, Marko, i hvala ti. Dobro jutro. Možemo da kažemo i dobar dan već. Hvala. Ajde odmah da te pitam, zbog čega si se penjao na zgradu? Pa, zbog toliku neku zgradu. Pa, kao što ste znate, većina zna da sam se popeo na taj most na Adi, tako da je isto bilo pitanje kada ću se popeti i na tu kulu. Tako da, inače, to mi je kao neki sa strane hobi da se tako penjem na te neke građevine. Pored toga isto snimam i te snimke za YouTube, napuštena mesta i raznorazne. To je samo to penjanje, samo neka grana toga svega čime se bavim. Dobro, to je, znači, neki, dobro, rekao si, to ti je hobi, nije isključivo zbog snimka, zbog slike ili nešto tako? Ne, nikakvu zaradu ja nisam imao toga. Niti zbog pomeranja nekih granica? Pa, zbog mojih ličnih granica, da, ali ovako sada neku popularnost pridobijem, zbog toga uopšte nisam planirao, niti sam očekivao da će ovo da postane viralno. Dobro, ti ideš, reći ću tako, neobezbeđeno, u smislu, nisi vezan za neku sajlu, za neki deo možda zgrade ili kako? Pa nisam vezan nikakve u tome i čar svega toga da ne budem vezan. Dobro, jel se plašiš to ipak? Pa ne, ja sam od malena se bavim, znači pre mobilnih telefona i svega, znači od svoje možda 7-8 godine. Prvi put sam se popeo na krov neke zgrade u tu kraju i tad sam i razbio te predrasude neke u visini i o svemu tome. Tako si i prevazišao strah? Pa da. Moram da te pitam, jel ti snimaš ovo sve? Pošto sam vidio neke snimke, pretpostavljam da je to bio neki mali dron ili kako reći, ili je neko išao sa tobom, da li je još neko pobeđivao strah sa tobom? Pa što se tiče kule, tu sam isključivo bio sam. Znači da, to je bio dron neki manji, više tako za te lične neke snimke, lične upotrebe. Tako da, eto, to nije. Dobro, a šta kažu roditelji na sve ovo? Jel oni prvo znaju da ti snimaš ovo i da ćeš da snimiš nešto, da ćeš da se popneš na toliku... Znaju. Otac prati sve to koliko toliko i on je malo opušteniji što se toga tiče. Majka je malo to teže podnosi. Dobro, majka je majka, da. Pa da, znate kako to već ide sa majkama. Da li su te možda kritikovali ili govorili da ne radiš to? A šta da vam kaže, naravno da jesu, ali... A kaže nam, evo, mi smo rekli u najavi, tebe veliki broj ljudi prati, to je pretežno omladina. Da li osjećaš na neki način i odgovornost, jer možda nekome još može da padne na pamet da uradi tako nešto, a da opet nije u 7. godini od toga ili da nije dovoljno, neću reći stručan, ali eto, iskusan bar u... Da, jasno je, pa... Da li su ti se javljali da je neko uradio nešto? Pa, jesu, ali ako su deca u pitanju, trebalo bi roditelji da povedu računa o tome. Ne treba sad ja da vaspitavam nečije dete, ali ako su punoletni građani, svako snosi odgovornost za svoje postupke, tako da smatram da ja ne bi trebalo da odgovaram. Ipak imamo danas filmove raznorazne gde su prikazane mnogo gore stvari. I šta sad trebam da uzmem da pljačkam banku ako je to u filmu prikazano? Naravno da ne. Tako da ne treba ni ovo neko da radi, ako smatra da ne bi trebalo i ako... Dobro, rekli su također da niko nije pomagao tebi. Rekli su iz udruženja, tačnije čini mi se, da, Belgrade Waterfront, rekli su da je ovo tvoja odluka i da ti nije niko pomagao u tome, ali su rekli da to ne podržavaju ni na jedan način i da će biti podneta prijava. Da li su te pozvali bili... Što se tiče te prijave i svega toga, da, bio sam, davo sam svoju izjavu i moram razuveriti sve ove koji su se nadali da ću biti krivično gonjen, da nema krivičnog dela nikakvog, jer penjanje na zgrade nije nikakav krivični prekršaj. Mislim, da će vi da se popnete na zgradu, to je vaša stvar. Sad pitanje je tu kako sam ja došao, kako sam ja prošao. Što se tiče da li je bila neka prekomerna upotreba sila ili neko ubijanje nekih katanaca, jednostavno nije bilo toga. Znači, to je propust ljudi koji obezbeđuju taj prostor. Prošao sam negdje gde je propust bio i to je to. Dobro, hvala ti mnogo što si danas bio tu.